sa selo. Momci sa selo. Igor Savić vlog by Momci sa selo. Di ste u pičku materno, idemo na čast, znači glumac kupio auto, malo se vozamo po selu, kruziramo biciklom. Jo, motherfucker. Vidiš biciklo, bicycle. Opa, čuo. Ajde, tamo otvaraj vrata da popijemo nešto. Evo, tu je, moram snimam vlog ja, znači... Stižemo kod domaćina, tu je auto, tu je sve, ovo zdravo. Evo, mašina je tu, ja vidiš, idemo biciklom, kruziramo. Šta je bingo, koju pičku, materinu? Sad ćemo da nabodemo auto, sad ćemo parkiramo moju mašinu pored tvoje. Di ste u pičku, možeš da stani cigaru, gledaj ovo, vidiš, mašina jedna, mašina druga uzeta, šta je? Šta u ovom garaže? Kerina samo laje, znači, samo laje, nemoj sad te zavežem. Jedare, dvare, trilja, znači, šta je bilo, Miki? Šta je bilo? Rc, ne, Mina, op, poješćeš me. Mina ide u pičku, mater, samo, on gara laje, evo, samo laje nešto. Kaki smo, evo, majko, tako eto, malo smo došli kod glumca na čast. Napravimo jedan vlog, ajde, iznesi nešto, popijemo, ajde, nemoj tu da... Snimamo te glumče, nemoj da omalovažavaš kera svog, evo. Glumče, vidiš šta je gluma, od glume kupio mašinu, ja. Uskoro i ovu Bentley uzimam, vidiš, evo, čast pijamo. Sednemo čega, jebi malo da posrčemo soka, malo čast, sad kanjate dobro služi, čusao. Čusao. Ajde, sedi malo štanče, snijemo, upaljena kamera. Mora malo vloga, reci mi ovaj se zove, reci našim fanovima od prve plate šta si kupio, auto. Pa od ove što glumimo, jeste. Što glumimo kupio čovjek auto, vidiš šta vozi čovjek glumac, a vidiš šta vozi ovaj se zove, šta vozi... Ovaj što ne znam da glumi. Ne, ovaj što, glavni odgovorni vremeni, pogledaj šta vozi biciklo. Moj druže, otišli smo u kurac, ja i ti. Jeste, jedno snimi tamo ovoga Juga. A vidi Jugo, tvoj bivši, tamo ćemo posle u pičku. Malo ti ispričaj, ne budem sam ja izvečim, pozdrav malo fanove, reci, eto, hoćeš šnjakati lude u autu. Znaš šta, ja sam ozbiljan čovjek i nemoj te rečnik taj da koristiš. To je procvetalo, hoće biti šta je ovo, kruška ili jabuka? Višnja. A trešnja? Ovo je višnja je. Moram posle ući da vidimo kakva je mašina, da te dugo služi, šta da kažem, znači. Ne smijemo tablice zbog ovih obožavateljki. Samo pitaju ko je taj, znači. Jesi rekao ti da ti prodaješ svoja kola, toliko si u krizi, ti prodaješ kola. kola. Nema, pa prodajemo, vidiš koja je kriza, znači ja prodajem, on čovjek, znači. Pa kupuje normalno. Kupim onaj čovjeka da isplatim kako, zaradili smo do sad 100.000 eura. Da je Bog da kupim po Ferrari, novi kog snijamo dobri, to znači. Pa da dođe neko pljačka. Auto, leve. Ja smijem ovaj da uđem u auto. U garaža? Ja smijem da uđem u auto. Ne može, alo. A? Ne može sa cigarom. Što? Alo, nema ništa s cigarom. Jesam čekaj. Nema cigarom ništa. Kakav je auto malo da, vidja su jebačka sedišta. 657, loš sam bio matematici, ovaj čovjek je matematičar, vidiš. Full HD mašina. Vidiš, glumac se ponovi, ima airbagove, znači ako naleti na neku ludu, na neko, znači da udari diskoči airbag, faka, znači. Mašina je full HDMI, prava jebačka. Ima ručica je za otvaranje vrata, ako niste znali. Iza ima isto, znači, jebačka sedišta i tako, znači, ima danjaka. Sad će danjaka lude, popularan je full. Ima lude danjakaše. Dobro, važi. Malo se dima iskruzirao, malo. Zaključao sam volan. Istuđit će me glumac, zaključao sam volan. DVD, CD, player, ne smijemo pustiti, deraće se. Ima i sad, tu je. I tako auto je na hibridni pogon na struju. I tako vežbamo luju. Tako neki sa srećnom glupcu nek vozi. Pičkuma kaže, luda kaže ko je njako, ona se sutra udaje u pič. Kakve veze ima i kad se uda možda s njaka je bogatija. Vidiš, tu su svetla, tu je neka ostava, nešto, dokumenti, full HDMI format i eto, znači malo su vidjeli autić. Ja, njega on mene, znači, skupo je viš da nema ni para ni za frizera, nema ništa, druže moj. Jel te lepo šiša? Lepo, to laže, ovaj Igor laže, on naplaćuje mene. Šta laže, a gledaj sad udarit će struja ovdje u materi, znači, spiči struja u šteker ovaj. Zarađuje, masira, onda šiša, radi tamo isto. Udari ti, sjebao sam ti mladežu piču. A da mi frizuru ne propadaš. Ne, ovdje sad šiša, znači moramo sad zaglumiti ove... Moraš ponoviti auto, znači šišamo ga ide na sudare. Mislim, ne do udara auto, nego na sudar ovako ja.
Koja hoće luda da se šiša, nek dođe, znači šišam i gornje i donje šišanje, znači ima i dva šišanja. Znači, došao sam u goste na čast i moram da šišam, ajde pozvat, naplatim 200 dinara. 200 dinara, vidiš šta je mašina? Moris, PDV nisi platio. PDV, baj, vidiš frizura. Frizura, sad je ćelav, sad će napraviti neki belaj ovdje. Misliš što je ćelav, će napraviti neki belaj. Tako ljudi moji, znači od muke, moram još i onda prokinem da prdnem ovaj nož što nešto nape danas. Uf. Vamo, evo ga i kamerman tu stiže. Ajde kamermane, dođi malo u vlog. Dođi malo u vlog, polizat ćeš smog. Ajde, gledaj lude vamo, ajde. Požuri, najači se. Šta kažeš ti na ovu glumčevu mašinu ovdje što je uzeo? To je mašina bolje od X6. Vidiš šta je dobio lovu sada za snimanje i kupio mašinu. Evo ga i gdje si Burazero, znači ovaj kamerman naš i pomoćni glumac, sedi malo da ispričaš malo. Pozdravi malo ribe, što imaš da kažeš, kakav si ti inače. Tako je druže moj. Nemoj ima telefon njakat, idi u mater. Šta moraš? Internet. Jebote, ali šta je internet generacija, evo tamo glumac čisti, sve šta radi ovaj? Ponovio se, sad ne poznajem nikog. Tako je druže moj, znači Ford K i jebaće ga da. Mi dobri ljudi, koliko smo mi ludije zapravo. To je glumac, tu sam ja, motherfucker i tako, ćemo snimamo nešto, ali nećemo u stvari. Pa vidjet ćemo. Šta si nešto čučnem pored glumca? Joj, matore, kosti, jedva sam čučnuo ovaj, se zove. Nema dobe ništa. Tako je Belju. Nema. Samo oštro, je. Hoćemo popit nešto, ajde, hoćemo i vola da okrene nog za auto ipak, nemoj sad, daj vola da okrenem. Te makar ovaj da kupi bicikl. Gledaj sad ti ovo, znači, glavni odgovorni vozi biciklo, kamerman ide peške, a glumac najbolji vozi Forda K. Poređeno kako treba. Tako treba. Moji dobri ljudi, a smo ludi. Hoće da budeš glumac? Burazeru moja, šta se te ti kažem, znači, hoćemo snimam uskoro nešto. Snimamo uskoro, ne? Hoćemo neki pornić ili ovako nešto, ili imaš neke lude nađemo. Pornićem. Pornićari. Najbolje pornić. Samo neke mi se žvale hvataju na usta strašno. Nešto sam sav žvalavi. Žvalav. Piće ludnica. Ko te to izrunao? Znači ovo ima glumac, znači ovo je full HDMI format. Ovaj glavni odgovorni urednik, njemu je teže dati pare iz džepa, pa ženske ovako idu okolo. Nema, neće. Daj da im koliko ima, da imamo koja je temperatura danas, nemoj sad tu ići na drvet. Škrt je. Ko ima para i hoće da ga financira, nek šao. Kaže, ko ima para i hoće dosta kara, tu je lik, jer nemoj sam da duvaš to, znači kinesko govno. Ti malo ovo voz, pogledaj kakva je, znači lepota, prolećna lepota, vidite, gledaj ovo, znači, roze boja, druže moje. Kakva je drvo je. Jedno, bivši jugo od Lumca prodat tamo preko puta. Čakaj je Jugić, snimali smo 2-3 parodi u njemu. Čekaj da uzberemo jedno da poklonimo jedan visuljak, da poklonimo Glumcu. Ovo miriše lebe, mekanijači. Evo nekoj koja hoće da pokloni nekoj ludi, koja hoće van, koja hoće tam. Izvoli Glumče moj. Thank you very much. Vidiš šta smo dali. Ne lupe vratima, jebe mi ti familiju. Dajte te peške. Idemo mašinu. Šta lupaš vratima? Pali ti jebote, ajma, ne boj se Glumče, ovaj. Vidiš, ovako sad kao zemunac, gledaj ovo. Ovako idemo, gledaj sad ovo. Znaš šta će prvo da radi ovaj glumac sa autom? Prvo će ovo, snimite ovo vam dečko, stani ovaj. Prvo će se čuje ovo će raditi večeras, to će da radi auto, takva drnda, da njaka, razumiješ. Ima da bude tu budaračina. Vidimo se da čuje da uđemo malo. Joj, bože. Volan, joj, udar noge. Nećemo, ajde, izvini ovaj. Nećemo više da njakam auto, bit ćemo glumac, znači Zemunov 8 rođen. Gledaj sad propinjanje, gledaj sad. Gledaj sad ovo što radi, vidi, gledaj sad. Op. Bolje nisi. I biciklo je nešto kada. Biciklo je opasio da sam. I tako malo si izvozao, malo... Ja dovedem bre Albanku, gledaj ovo. Ne bi ni Albanku. Ne. Ne bi, samo lude, druže moj, samo lude. Gledaj šta rade, sam njaka telefon. Ja sam iznenađen. Tako dođeš, znaš, na čast i njaka telefon. Vijam lude. Vijaš ti tuki moje. Je došla ona ženska, nije? Sve neke žene, ljudi moji. Moram ti jajka stigu. Jajka stigu. Kad bude u Mitrovici. A i kad ovi što šalju kaže kao kad će kaže majice, znaš kad će majice, znači kad kupiš prvo, kad kupiš prvo duks onda će majice, znači napušte mi se bre. Kite ite u pičku materu. Ne, prvo pita, kaže kad će dukse, ja naručujem dukse, ne niko kupi, sad kao kad će majice, dobit ćeš kurac majice. Skinite ga bre, kupite te dukseve, samo skinite. Pa kupi evo majka još 2 komada ite u pičku materu. Ja kupio 3 komada poklonio, pa koliko, ne mogu više. Tako je druže moja, samo Bacam pare. ne možeš da kupi duks, idi u pičku materinu, bre, moram da psujem ovdje, gledaju me komšilu koje kakvi je, koje kude. A kad dođeš ovi komšipi koji nodu dako, neće laviš. Pa i ti si ćelav. Misliš što si ćelav, si napraviš ovdje bjela. Onaj dugolenđa iz Ledu debje svinje. I tako ljudi moji, ja to napravim, ja puštem vlog, malo prolećni dan, mi malo sedimo, prdimo, smrdimo i tako što malo pijemo kafu, ovo ono, ne njake to još
nervoza, nema interneta, zavisnik, internet zavisnik je. Šta nosim čorape i to ove letnje čorape varijanta, kineske, pa ti jer moj druže moj sve znači nosi neke čorape papuče levac, nije vidim. Ove koga je papuče, 46 broj druže moj. 46 broj druže moj. Čorape i papuče. Te sam vidio prodaju ove papuče. Gdje? U jedan prodaje. To Kineza. Ne, ovamo što sam kupio patike. Lepe su. 500-600 dinara. Nije, ovo su druže 3.500 dinara, kako da kažem, kako se izrazim. Puta 5, a? 5 papuča kupio za 3.500 dinara papuče kakva, znači, ali piše Adidas, idi u mater, znači, viš je malo prljava. Adidas, znači, original, Ori Gigi sa pijaci, evo. Šalim se, znači, Adidas traje već 5 godina, druže, može se izliže, evo. Čeja smo da im malo da je, ga je zarađala, malo da je iznjakam. Pa ne diraj, ali si dosadan gori si od binga. Jel ima vode ovoj česmi, žedan sam. Ima, Daj, voda. Ima. napoji me. Napoji me, druže moja, znači žedan sam. Dakle, je česma zarađala, korozirala lepac. Evo, toga raste kosa, tu je voda, zato sam ja... Moram da je odvalim dete i jeblo i česmi, ali sad, znači ne mogu da iznjakam pičku, maternu i česma. Ne oduzem motku da je odvalim jednu, nećeš više ništa imat ništa. Nemoj da uzem vjeroletliku, drmi da red 2,60 jebo. Drmi vjeroletlikom jebo. Uvuko su trenerku ko... Kaže, kaka je jebo je, brat je jebo. Što ovaj trenerka, znači... Trenerka stil nosi, svi ulice prate, dug 90-ih i kad šetaš kurvu i kad praviš neki dil, opušten si, to je trenerka stil. Šuškavala, nema problem, svaki reši. Skupo odjela, meni lepše u treši. Nema po biciklu onda u pičku, sad čekaj. Nema po biciklu, šta ti kajem prijatelj, ti je sa srećom auto, popili smo čast, tu je mašina. Valjat ćemo večer uskoro, joj. Pa druže, ja sam očekivao večera, kurac, ovo ono, znači, međutim... Nije pa sljedeći idemo, sljedeća subota čast. Idemo znači na picu. Tebe nema. Spiči 2-3 kuvara, eto. Učvarija. Međutim, ovaj štedi pare skuplja. Kaže, nema me ljudi kao para u Srbiji, znači popili smo čast, znači ovaj vlog posvećen Dragolju Belji Pavloviću, znači nek mu se srećom auto. Ja znam da i vama drago, vi ste menijači, ako Bog da, kad bi ovo u Srbiji bilo plaćeno, sad ima 500.000 uzeo bi Ferrarija bi vozili, ne vozimo Fordove. Prodaj na tvoja kola, još ti isplati što duguješ. Dobro, važi druže moj, znači ja vozim bicikle, lesat bicikle. Nemoj dođem, prodaj se, pokupim sve. Idem tako, znači, šta ti kažem, budite pozdravljeni. Odo u pičkuma, odo. Vidimo se, to je to, znači, eto. Ajde, otvara, idi u materinu, znači, olistalo drvo, uval škripi ledna je mati, znači, i biciklo, vrišti je ovaj koliko škripi. Kineska kočica, idi u materinu, gledaj ovo. Jebli majku kinesku. Ništa ne valja kinesko, majku, i ne došli u Srbiju, prodaj govne. Završavamo vlog u pičkom, idu u pičkom pade, alo, nemoj Miki, tako, pašću kanal, evo, vidi ovo. Zaglavio sam, joj. Vidimo se Miki, ajde u pičku, mada. Ne laj mali. Pa kad te molim zaprati me, pa nemoj me obići, kad te molim, znači nemoj proći, zaprati me na Instagramu, alo nemoj me proći, zaobiđi, kad te molim zaprati me na Instagramu, lebe. Na polju je poledica, ja pošla bez gaćica, komšija me stego, preko mene lego, krku, bulju, kroz najlon košulju ili sa sodom i s kiselom vodom. Čovjek kruziramo po selu malu pičku materna, ajde u kurac, vidimo se, čao, do najnovijeg vloga, poližite smoga. Kruziranje po selu, biciklo, joj, motherfucker. Sa selom.